Četvrto veče letnje manifestacije Tešnarske večeri proteklo je živo. Najveća gužva bila je u Tešnjaru, ali manjak posetilaca nisu imali ni događaje koje su obeležili četvrto veče. Na platovu ispred Narodnog muzeja profesor Dragan Nedeljković održao je predavanje o najlepšim klasičnim vrtovima, a u etno kutku u Tešnjaru održano je tradicionalno narodno prelo. To nam je prešlo u tradiciju da svake godine organizujemo prelo. Za sada još uvek su te žene koje su godinama, tragamo i za nekima mlađima koji bi se prihvatili tog posla, jer šteta je da se to zaboravi, šteta je da to niko ne radi. Ja lično bih voljela da tu budu neke mlađe osobe, ali nadam se da će se neko, pošto je zadnji dan Tešnjarskih večeri, prijavljivanje za radionice, u stvari za obuku nekih tako naših zanata, pa se nadam da će se možda neko prijaviti i za učenje predenja. Za šta, evo, pomenuli ste radionice, za šta se sve mogu prijaviti oni koji su zainteresovani? Da, mi smo i prošle godine imali, dobili smo određena sredstva od grada, pa smo od tih sredstava nabavili materijale i vršili obuku. Prošle godine je bilo 5 žena, mada mi ne ograničavamo, znači kogod želi može da dođe da se prijavi. Štrikanje, heklanje, vez, predenje, zatkanje, nismo baš u mogućnosti, ali bi možda i mogli da iskombinujemo kod tkalja kući, jer ne možemo ovdje montirati razboj, mali je prostor. I ove godine bih se bazirala više na decu. Nadam se da ću i ja i moje kolege uspostaviti saradnju sa školama, pa da odlazimo od škole do škole i da vršimo prezentovanje kako se rade neki ti stari zanati koji da ne budu zaboravljeni, ili eventualno deca koja su zainteresovana da dolaze kod nas u etno kutak. Naravno, to će biti o našem trošku. Eto, u cilju nam je da očuvamo tradiciju i da zadržimo nešto od zaborava. Šta je ono glavno zbog čega bi mlađe generacije trebalo da se zainteresuju za stare zanate? Pa sve manje i manje je ljudi, na primjer, koje prave opanke. Nekad je to bilo nasledno, opančarski zanat, kujundžijski, ne znam, abadžijski, sve to. To se nasljeđivalo u porodici. Međutim, sada to više nije običaj, jer jednostavno, eto, svi traže posao u nekom preduzeću, tako da to ostaje zaboravljeno. Trebalo bi da decu početi učiti od malih nogu, bar ako ništa, kad idu na rekreativnu nastavu, da znaju da rukuju sa iglom i konce, bar da ušiju neko svoje dugme za početak. A kasnije, normalno, ako bude afiniteta kod te dece, onda da se pređe na nešto više, ozbiljnije i tako, da se usmere ka tim delatnostima koje se zaboravljaju. Da li smatrate da time mogu da se bave kao hobijem ili baš da im to bude zanimanje? Pa ja mislim da može i da bude kao zanimanje. Evo, na primjer, opančari. Oni su sada u problemu sa kožom, a i malo je opančara, u Valjevu nema ni jedan. Bio je Slavko koji je umro. Mi imamo komplet narodnu nošnju, ali opanke radimo u sasvim drugom gradu, tako da moglo bi. Gledam prema ljudima koliko traže, moglo bi da se živi od toga. Stari zanati polako se zaboravljaju, ali u etno kutku motivisani su da svoje znanje prenesu na mlađe generacije. To je jedan zanat koji je bio pri zaboravu, ali mi se trudimo sada da ga malo obnovimo i da se to malo proširi više. Tako da, eto, organizujemo prelo, pletenje, heklanje, kao što je tu ta radnja koja je puna ti rukotvorina, sve to ručni rad i to. Omladina sad, da li će to da prihvati ili ne, ali ipak se pomalo vraća i mladi se počinju da se interesuju za to. Međutim, još mi stariji to malo držimo, tu tradiciju do toga i to, ali se nadam da će i mladi već malo to da prihvate.
Evo, da li ste večera spremni da napravite i malu školu, da nekom pokažete kako se to radi? Apsolutno, čak sam naučila i Francuze, neki bračni par koji živi u Parizu, koji četiri godine za redom dolaze tu, i naučila sam i ženu i ćerku, čak i muž je prihvatio i on, naučila sam ih da predu. Eto. Da li od toga može da se živi, da li može da se zaradi? Pa znate kako može, ako se čovjek trudi, ako ima volju za to, može. Može, jer evo ova radnja tu, te rukotvorine narodne, opstaje već 4 godine, mnogi su pokušavali, zatvarali su, ali ovo opstaje već 4 godine tu radi. I koliko je potrebno vremena da se to nauči, odnosno da kažem da se prođe neki osnovni nivo? Ne, par sati da se nauči, par sati. I dovoljno je par sati da se nauči, ko ima želju. Bili smo u Beogradu na sajmu, sada tamo smo naučili puno, bilo je i devojaka i mladića i dece, to je, koje nikad nisu deca beogradska, koje su rođene u Beogradu, koje nikad nisu vidjeli ni vunu, ni preslicu, imali su želju da pipnu tu vunu, da vide kako to izgleda. More njih sedelo meni na krilu, te male dečice, ja sam im to polako pokazivala, oni su bili presretni na tome. Eto. Srećom, zainteresovanih za stare zanate još uvek ima. Evo, imaš želju da naučiš nešto od starih zanata, otkud ta želja? Pa, ne znam, zapravo, vidjeli smo ovo, prolazili smo pored i svidjelo mi se kako deluje i teo sam da probam, jednostavno, volim da radim sa rukama. Učinilo se ti se zanimljivim, da li misliš da ćeš savladati ovaj zanat? Pa, rekao bih da mi do sada dobro ide, tako da ne bi trebalo da bude problema, a imam i dobrog učitelja. Četvrte večeri letnje manifestacije otvorena je izložba u internacionalnom umetničkom studiju Radovan Trnavac Mića pod nazivom Tešnirske večeri iz kolekcije studija, a mališani su u bašti Doma vojske uživali u pozorišnoj predstavi Tri praseta Artema iz Beograda. Najveće interesovanje izazvao je koncert kulturno-umetničkog društva Abrašević na platou ispred Doma kulture, koji je bio zakazan za 21 čas, dok je nešto kasnije nastupio i gradski mešoviti hor u bašti Doma vojske. Proteklog vikenda valjevski policajci su zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola sankcionisali 27 vozača, a 9 zadržali usled teške alkoholisanosti. U 2 slučaja za učinjene prekršaje vozači su privedeni prekršajnom sudu po hitnom postupku, a ostali zadržani će biti procesuirani u redovnom postupku. Policijski službenici policijske uprave u Valjevu će i u narednom periodu, posebno za vreme održavanja tešnjarskih večeri, nastaviti sa pojačanom kontrolom na otkrivanju najtežih saobraćajnih prekršaja, posebno prekršaje vožnje pod uticajem alkohola, a sve u cilju sprečavanja saobraćajnih nezgoda. U policijskoj upravi Valjevo apeluju na sve učesnike u saobraćaju na oprez i poštovanje pravila saobraćaja.
Autor knjige Fajront u Sarajevu, dr. Nele Kajrelić, gostovaće u knjižari Delfi u Valjevu 22. avgusta od 19 časova. U knjižari Delfi očekuju veliki broj čitalaca koji će svojim prisustvom ulepšati ovu manifestaciju i iskoristiti popust od 30% na najnovije naslove. Popust će važiti u periodu od 20 do 23 časa. Svađe, čak i neke stvari beznačajne, među drugovima lepše su i slađe. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo lepši, zajedno smo lepši. Valjevski osnovci ove nedelje okupljaju se u kulturno-istorijskom kompleksu Brankovine, gde se po drugi put održava letnji kamp stopama slavnih predaka u organizaciji osnovne škole Prota Mateja Nenadović iz Brankovine. Kamp traje 5 dana, a finansiran je lokalnim planom akcije za decu grada Valjeva. Pored svakodnevnog druženja, mališani uživaju i u zanimljivim radionicama. Svaki dan eto su osmišljene vrlo zanimljive kreativne radionice koje imaju za cilj da učenike naših osnovnih škola upoznaju sa bogatom zavičajnom istorijom, kulturom, tradicijom, običajima i verom našeg kraja. Naravno, uz te kreativne radionice deca se druže, međusobno upoznaju i eto provode vreme u ovom prelepom ambijentu znamenitog mesta Brankovine. Koje sve radionice postoje u okviru kampa? Vrlo zanimljive, poput kaligrafske radionice, zapisano protivnim perom, gde učenici imaju mogućnost da se upoznaju sa nekim zaboravljenim tehnikama pisanja, da pišu guščijim perom, na voštanici, na pesku. Zatim radionica spretnih ruku, gde uče tkanje, zatim vez. Imamo običajnu radionicu kada pričamo o veri, tradiciji i običajima našeg kraja, kada oni imaju tu mogućnost da zajedno sa učiteljima i nastavnicima mese slavski kolač, hleb, prave ručak. Imaju sportska nadmetanja i to u okviru onih zaboravljenih starih igara, kao što je nadvlačenje konopca, zatim bacanje kamena sa ramena i tako dalje. Kamp stopama slavnih predaka održava se drugo leto, a velika želja organizatora je da on vremenom postane i međunarodni kamp koji će ugostiti decu iz raznih zemalja sveta. Do tada kamp može da se pohvali posetom devojčice Sofije Kotarac iz Kanade. Šta radiš trenutno? Pa trenutno vezemo čilim. Ja i moja sestra Tamara. I Da li ti se dopada to što si naučila ovde u Brankovini? Da, vrlo mi se dopada zato što ovo je stara kultura koju nisam prije znala, pa mi je vrlo interesantno. Evo, zanimljivo je odakle ti dolaziš? Ja dolazim iz Toronta, iz Kanade, ali su mi roditelji iz Valjeva, pa ja ovde svake godine dolazim letos. I koliko si često u Brankovini? Pa, za sada svaki dan idem na kamp, ali da li ti se sviđa, pored toga što si naučila, i druženje ovde? Da. Valjevski osnovci na radionice dolaze svaki dan i raduju se boravku na istim. Trenutno si na radionici, reci mi šta si naučila ovde i koliko često dolaziš? Za sad dolazimo svaki dan od ponedeljka do petka, a ovde sam naučila mnoge razne stvari, mnoge u istoriji šta su radili, tkanje, kaligrafija, mnogo, naučila sam uopšteno mnogo istoriji, mnogo tako tim, tako reći, zvezdama u prošlosti, o Desanki Maksimoviću, proti Mateji Nenadoviću, kako su to deca, kakve su uslove imala za život i za školovanje, kako su te njihove škole tada izgledale, kakvi su bili nastavnici, profesori. I šta ti od svega toga najzanimljivije? Pa kaligrafija i tkanje.
Čime se bavite danas ovde na radionici? Danas tkanjem, sad pravi svako za sebe kako god želi i meni je ovo prvi dan ovde, nisam juče dolazila ili dolazim u petak, neću dolaziti svaki dan. I što misliš, da li je teško naučiti tkanje? Nije, zabavno je. I što misliš, koliko će ti vremena trebati? Pa već sam naučila zajedno sa drugaricom. I šta još smatraš da ćeš naučiti tokom ovih dana? Ne znam, sve je novo, možda i naučiti sve ako što budemo radili. Kamp stopama slavnih predaka počeo je 18. a trajeće do 22. avgusta. Danas bilo je sunčano i toplije, posle podne na severu umereno oblačno. Maksimalna temperatura dosezala je 33 stepena Celzijusa. Prognoze za sutra kažu da će nebo nad Valjevom biti sunčano i vedro. Do moguće oblačnosti doći će u popodnevnim satima, ali bez padavina. Minimalna jutarnja temperatura iznosit će 14 stepeni Celzijusa, a maksimalna kretanja žive u termometru bit će oko 35. podeljka. Duvaće slab vetar brzinom od 2,2 metra u sekundi. Biometeorološke prilike mogu imati relativno nepovoljan uticaj na većinu hronično obolelih osoba. Astmatičari mogu osjetiti pojačane tegobe, naročito u drugom delu dana. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu pospanosti, promenljivog raspoloženja i glavobolje. U saobraćaju je neophodna dodatna opreznost. I'm a lover, I'm a hexer, I'm a queen, I'm the ruler of emperors and kings. I'm a woman who won't play by the rules. I'm a lover who never plays it cool. Some